Ove sedmice sve je zaprepastila vest da ceo jedan razred ne ide u školu zbog jednog nasilnog učenika. Roditelji đaka koji idu u osnovnu školu Knez Ima Marković u Barajevu kažu da se deca zbog jednog deteta osjećaju ugroženo i da ih zbog toga ne puštaju na nastavu već 3 nedelje. 24 učenika 6. razreda prati nastavu online. Kako se navodi, problem traje već godinu dana, a incidente ne mogu ni da nabroje. Roditelji su jednoglasni, žele bezbedno okruženje za svoju decu. Obraćali su se školi, socijalnoj službi, Ministarstvu prosvete i policiji. Održan je sastanak i sa roditeljima đaka za koje kažu da pravi probleme. Odlučeno je da taj đak dobije ličnog pratioca i šta dalje? Da li lični pratioc može da bude garancija bezbednosti druge dece? Da li je u našem školstvu pojedinac važniji od zajednice i kako da se deca nose sa pritiskom i strahom koji osjećaju? To pitamo Biljanu Ćulafić, psihologa, i Milana Gurunovića, oca jednog učenika ove škole. Biljana, dobar dan, dobrodošli. Hvala što govorite za UNU. Hvala vam na pozivu. Samo da ispravim da sam pedagog i psihoterapeut. Pedagog i psihoterapeut. Izvinjavamo se. Milane, hvala i vama što se uključujete u naš program. Moje poštovanje vama, našem gostu i svim gledalcima TV UNA. Pa hajde da krenemo od početka. Milane, kada ste i kako prelomili da vaša deca ne idu u školu, da 24 učenika ne odlazi na nastavu? Ako se ne varam, ta situacija je još iz maja. Ta situacija je krenula još od početka prošle školske godine, gde je trajala situacija tako kako je trajala. Mi smo kao roditelji pokušavali sa školom da rešimo tu situaciju. Međutim, mi smo to prelomili u maju, kad se dogodio neminovni događaj u školi Ribnikar, gde smo mi 4. maja imali sastanak u školi, gde škola nama nije imala rešenje nikako da daje, gde smo mi povukli svoju decu iz bezbednosti, zbog bezbednosti svoje dece povukli smo svoju decu u školu. I u septembru su išli samo nedelju dana u školu, je li tako, od početka školske godine? Da, tad je bio dogovor na kraju školske godine da će škola nešto doneti, neko rešenje. Mi smo rekli, ako ne donesu rešenje, naša će deca krenuti u školu i na prvi incident mi ćemo ponovo povući decu u školu. I zapravo se u tih prvih nedelju dana dogodilo više incidenata? Više incidenata gde je dvoje dece, jedno dete završilo u Tiršovoj, drugo na institutu za majku i dete, sa, da kažemo, malo težim povredama, tako da momentalno smo povukli decu u školu. Biljana, evo, čuli smo samo deo priče. Da. Nastavit ćemo sa Milanom razgovor. Ovde se škola i roditelji slažu da imaju problem, ali nema rešenja. Pa nemaju rešenja zato što nemaju pravu podršku Ministarstva prosvete, koje bi trebalo ovakvim slučajima da se više bave. Dakle, ja znam za ovakve situacije, ja sam u jednoj od škola radila i vrlo slična priča se desila. I mi smo zapravo prvi, još pre nego roditelji, mi smo se prvi obratili za pomoć ministarstvu, da nam prosto, jer su oni dali tu mogućnost da se mi obratimo kada imamo nekakav problem koji ne možemo da rešimo. Međutim, nama su došli savjetnici iz ministarstva i rekli su nam da mi dovoljno nismo radili sa tim detetom. A mi nema šta nismo radili i šta nismo pokušali. I bio je kod stvarno sjajne jedne učiteljice i jednostavno vi dobijete, da kažem, onako packe i u školi kada dođu ljudi iz ministarstva, vi se osjećate kao da dolazi inkvizicija. Svi prosvetni radnici kao da dolazi inkvizicija, jer znamo da nam traže još jedan papir i fali ti jedan papir. I mnogo toga se svelo samo na zapisivanje. Prosvetni radnici, izvinite, ja sad malo skrećem sa teme, ali jako su loše plaćeni, užasno loše plaćeni, s obzirom na njihovo obrazovanje i na sve što oni rade s decom. Danas je oslabila i generalno funkcija roditeljstva. I u tom pogledu škola sada stvarno više vaspitno radi. Jer prosto uočavaju
Mi na tim našim sastancima uočavamo da deca ne završavaju baš sve zadatke, da roditelji ne mogu da ih isprate jer puno rade. Mi živimo realno i u siromašnoj državi, ali mislim da nismo toliko siromašni i da bi plata prosvetara, s obzirom na takav posao, trebala da bude najmanje 1.200 evra, najmanje, jel? 120.000, to bi trebalo da bude minimalac za svakog prosvetnog radnika. I ovakve situacije jesu stres za pedagoge, nastavnike. Da, još jedna stvar. Znate, nama u školi generalno fali više stručnih saradnika. Evo, baš sam se čula sa direktorkom jedne škole u Zemunu, nije važno ko je, koja kaže, kod njih je slična situacija. Dobili su to da kaže, pedagog i psiholog moraju više biti sa decom i više, još više da se uključe. On kaže, ali koliko već da se uključe da bi se nešto rešilo? I oni su to rešili, pošto su dobili iz ministarstva poruku da treba škola da se maksimalno uključi, sve osoblje da se uključi. Radili su nešto slično kao u ovom slučaju, ali tu je učitelj iz boravka dolazio i nadgledao to dete. Jednostavno, to je to. Znači, ruke su vam vezane, od ministarstva pomoći nema i vi onda jednostavno se situaciji snađi se kako da se snađeš. Ako imamo ovde dva slučaja, da je neko završio Tiršovo, da je neko završio, znači to je neka ozbiljna povreda kad si ti došao u tu bolnicu. I to samo u nedelju dana su te dve situacije. Tako je. I s čemu je isto problem? Roditelji takve dece koja su agresivna, a recimo ja sam dobila packu što sam rekla da je dete, što sam opisala dete kao agresivno, koje jeste, izvinite, kako mi da nazovemo dete, koje je 20 puta udarilo, šutiralo drugu decu? Kako da nazovem? Kako ja da ga nazovem nego agresivnim? Ja nemam problem sa tim. Ali znate koje sam ja packa dobila? Kako vi kao pedagog ste mogli bilo koje dete da označite kao agresivno? Pa izvinite, kasnije kad se desi nešto strašno, mnogi moje kolege nazivaju i tu decu prosto šta su davale, razne dijagnoze, mislim. Kako možemo onda s jedne strane ovde da kažemo ma to je samo dete, a posle kad dete počinje nešto i stvarno neko strada, onda se pitamo da li je psihopata. Mislim, da, to je izraz koji su koristili moji kolege za kostu i za ostalo i niko ništa, niko nije reagovao, zato što smo svi bili zgroženi tim. Jasno. Milane, koliko je incidenata bilo u tih godinu dana, koliko sve to traje? Da li se uopšte zna broj? Gledajte, ja mislim da se tu ne zna broj. To, na primjer, ima dnevno bilo 5, a možda je bilo 15, možda je bilo i 25 dnevno incidenata u školi. Znači, sve zavisnosti kako je to dete tog dana raspoloženo. I ono u čemu ste takođe svi vi roditelji jednoglasni jeste da ne želite to dete da diskriminišete, već samo želite da vaša deca budu bezbedna. Tako je, mi smo pokušali saradnju sa školom i škola je nama izašla u susret koliko god je mogla. Što se tiče škole, koliko njoj škole, samoj školi zakon dozvoljava. Međutim, škola je naišla i mi kao roditelji naišli smo na problem da roditelj tog deteta ne želi da sarađuje. E, to je problem. Koliko je to česta situacija, Biljana? To je najčešća situacija i vi zapravo ne možete ništa. Ako roditelj neće da sarađuje, vi ne možete ništa, nego na kraju dođete do ovakve situacije. Da ljudi ne znaju šta da rade, nego da povuku. Umesto, ja sam čula negde, po novinama se to provlačilo, da ministarstvo treba da usvoji jedan član izopštenja deteta sa nastave, što ja smatram da je sasvim u redu. Izvinite, ko je važniji? Da li je važnije čitavo odeljenje ili samo jedno dete? Mislim, ovde je važnija zajednica i da to odeljenje ne vredi online. To uopšte ne vredi. I to dete verovatno ide online sad. Sad je to problem da se isprate i deca i sve. A zašto ne bi jednostavno došli do toga vaše dete se ne ponaša primjerno, agresivno je, udara drugu decu, evo sa vama možete se obratiti u tu i tu instituciju za dodatnu pomoć i da jednostavno postoji ta opcija da se to dete isključi na 2 nedelje.
Pa znate kako, kad vas neko isključi iz društva na dve nedelje, pa porazmislit ćete malo o svom ponašanju. Ja sam koliko sam čula u toj školi da kad je trebalo da ide na ekskurziju ili šta već, dete se primirilo, nije pravilo nikakve probleme. Tako je. Evo, to može i Milan da potvrdi. Ajte, Milane, nam ispričajte malo više. Da, tako je bila da je bivša razredna ovog odeljenja, da bi svakako pozdravio tu ženu i svako je čast na njenu upornosti i na svemu. Ona je na kraju školske godine nama rekla da ne može više da izdrži da bude razredna ovom odeljenju, jer je žena pretrpela mnogo i od učenika tog i od majke tog deteta. Ona je više puta žena završila u hitnoj, gde je bilo maltene predinfarktno stanje. I rekla da više to ne može da istrpi. Ona je pokušavala i to gde je pred ekskurziju, zamolila ga da bude dobar i da će da ga vodi na ekskurziju, gde on nekih, da kažemo, mesec i nešto dana, koliko je to bilo pred ekskurziju, bio super. I nikakvih problema nismo imali. Što znači da to dete... Ni u škole, ni deca, ni ništa. To dete i tekako može da bude dobro i da ne pravi probleme, samo mu treba prići možda i na drugačiji način. Ali ovih dana se u medijima pojavila i vest da se deca vraćaju u školu, s obzirom da taj dečak dobija ličnog pratioca. Da li se deca vraćaju u školske klupe i kako ste vi roditelji odreagovali na ličnog pratioca? Da, mi smo juče imali sastanak sa ministarstvom prosvete, direktorom škole, predsednikom opštine, socijalnog radnika iz Beograda i policije, gde su oni nama predložili kao jedino rešenje da bude da dete dobije ličnog pratioca. Mi smo joj, ok, ajde da pristanemo na to, s tim da smo tražili pismeno da nam dostave koja su prava tog ličnog pratioca i da li su naša deca zaštićena u odnosu, ako bude lični pratilac uz ovo dete, da će naša deca biti zaštićena i bezbedna. S tim ako ne budu bezbedna, mi nećemo pustiti decu naravno u školu. Hvala mnogo. Milana, evo Biljana, za kraj, šta još roditelji mogu da uradi? Ja se samo nadam da će taj pratilac imati barem 1,80 m i da će biti krupan i da će svojim autoritetom moći. Ako je sad to neka mlađa osoba i ako je to žensko i ako onda se bojim da će to biti jako teško. Zato što, znate, ovde je stvar da se to dete prosto, mislim, to bi trebalo mnogo dublje da se radi, ozbiljnije da se radi. I ti roditelji se uključe, da se uključe na način da idu na psihoterapiju, da se vidi šta je problem kod deteta, da se ide kod specijalnog pedagoga. Isto bi tako što bi bilo sjajno da sve škole uvedu defektologe, zato što deca imaju velike probleme u govoru, jer su mnogo okrenuti telefonima. S druge strane, jedan socijalni radnik, kada bi bio tu još, bilo bi sjajno, i defektolog. Dakle, defektolog, specijalni pedagog za poremećaj ponašanja kod dece, jer mnoga deca imaju poremećaj ponašanja, imam problem to da kažem, javno. Hvala mnogo, nastavit ćemo da pratimo ovaj slučaj. Hvala Milane što ste se i vi...